Dobro večer, poštovani prijatelji. Evo, jedno obraćanje. Prvo, juče je okončan u Skupštini grada Beograda, ajde da kažemo, ovo prolećno letnje zasedanje. 1. jula je završena treća sednica Skupštine grada Beograda. Usvojen je budžet, predlog budžeta grada Beograda i izglasani su pojedine funkcije vršioca dužnosti direktora nekih javnih preduzeća. Mislim da je potpuno jasno da vladajuća većina ima apsolutnu većinu u gradu Beogradu i da tri još grupacije postoje. Postoje opozicione tri liste, jedna sa Savom Manojlovićem, koja je za sada napustila rad Skupštine, i postoji naša grupacija Mi snaga naroda, dr. Branimir Nestorović, koja ima 10 gradskih odbornika, i postoji ova grupa koja je proistekla iz Dobrice Veselinovića, odnosno Beograd protiv nasilja. Šta možemo da kažemo? Strategija naše grupe je, pošto smo svesni poslaničke odborničke grupe koja ima 10 nas, mi smo svesni da ne možemo da utičemo na izglasavanje, jer ovi imaju vlast, ima apsolutnu većinu. Međutim, možemo da ostavimo utisak i da skrenemo pažnju sa argumentovanim i stručnim kritikama. I videli smo da je, kada je izglasan gradonačelnik, dakle na uvodnoj sednici niko nas nije govorio, kada je izglasan gradonačelnik, govorio je prilično, sećamo se o tome, da nije prijavljeno na vreme, da je doktor Antonijević, koji je šef odborničke grupe, imao zdravstveni problem, a da Ratko Ristić je doputovao iz inostranstva i da je, smo uspeli da prijavimo samo za Ristića, koji je ostavio dobar utisak u toj polemici, a sada smo najzad, kad je bilo u budžetu, imali svih 21 minut koliko nam pripada, i mi smo to tako podelili da je odlučeno da nekoliko minuta govori Jelena Pavlović, nekoliko minuta Aleksandar Pavić, a da ja govorim ostatak vremena, s obzirom da sam imao snimanje emisije Aktuelnosti u isto vreme, koja ponedeljkom traje samo sat vremena, tako da sam došao u Skupštinu sa 90-ak minuta zakašnjenja, dovoljno da se javim i da se utroši preostalo vreme. Meni je preostalo više od 12 minuta i mogli ste videti moje izlaganje, iskoristio sam ga delimično za kritiku čitave makroekonomske politike zemlje, koju sam prepoznao, rekao bi s pravom, kao neomonetarističku, neoliberalnu, izložio ukratko problematiku, a onda prešao na kritiku određenih referenci budžeta, pre svega onaj vezano za donacije Evropske unije, onda za akumulaciju, zatim za otpisivanje, onda za finansiranje nevladinih organizacija i za štetu koja je načinjena, dakle kazne, penale, sudske troškove i ostalo. Možete pogledati to izlaganje, objavljeno je u celini na YouTube kanalu Srbin Info, uključujući ova dva izlaganja Jelene Pavlović i Aleksandar Pavić. Samo na tom mestu ima preko 35.000 pregleda i rašće još, preneo je Studio B i neki drugi kanali. Mislim da možemo biti zadovoljni i nastupima naših odbornika gradskih i uticajem u medijima koje smo imali. Ja sam dao i neke izjave za Danas, za Novu televiziju, to je uradio Aleksandar Pavić, tako da mislim da sa te strane, pošto se radi o argumentovanoj kritici, konstruktivnoj, stručnoj, da je to izazvalo pozitivnu pažnju i da se i jedne i druge grupacije, kažem vam da se pozdravljam sa svim, sa obe celine, i sa predstavnicima vlasti i sa predstavnicima ove opozicije, neko će reći prozapadne,
Tako da mislim da možemo biti zadovoljni za sad kako se drži naša odbornička grupa. Pojavio se prvi put, došao je sa godišnjem odmora i advokat Branko Lukić, tako da je od 10 naših gradskih odbornika do sada se nije pojavio na sednicama samo Branimir Nestorović. Vidjet ćemo za jesen da li će neko od gradskih odbornika poželjeti da, koji su u isto vreme u Republičkoj skupštini poslanici, želeti da prepusti, što ima pravo po zakonu, svoje odborničko gradsko mesto nekom od drugih. Prvi na listi je redovan profesor Rudarsko-geološkog fakulteta, dr. Lazar Kričak. Vidjet ćemo da li će to i kako će to dalje ići. Što se tiče, eto, juče sam gostovao u aktualnostima, bilo mi veliko zadovoljstvo sa generalom Kastratovićem, pukovnikom Aleksandrom Mihajlovićem, možete pogledati. U isto vreme, danas sam gostovao na televiziji Informer, bio sam sa mladim kolegom politikologom Perišićem, skoro 2 sata je tema bila, Saša Spolević je vodio emisiju, a sutra ću gostovati na televiziji Kurir, emisija 5 i 6 koju vodi Jovana Gregurević, tako da ima emisija. Sad malo da se posvetim sukobu u, ajde da kažem jednu vest koja mislim da je dobra. Izvršena je akreditacija oba smera novog fakulteta pri Univerzitetu Singidunum, na kojima ja treba da predajem. To su Fakultet za diplomatiju, bezbednost i politikologiju i ja sam pre svega vezan za smer diplomatija i politikologija, gde ću predavati u oba semestra ovaj predmet i na jednom i na drugom smeru. Dakle, ovaj drugi smer je, jedan je za diplomatiju i bezbednost, a ovaj drugi je, da je moj više, diplomatija i politikologija. I na jednom i na drugom smeru imaću po 2 predmeta u prvom semestru i na jednom i na drugom smeru. To je predmet svetska istorija i geografija 1, to je svetska istorija do 1815. i regionalna geografija do Evrope i postsovjetskog prostora. A u provećnom semestru ću predavati na oba smera predmet svetska istorija i geografija 2. Ona obuhvata svetsku istoriju od 1815. do sad i regionalnu geografiju van evropskih područja, dakle Azije, Australije, obe Amerike i Afrike. To je za sada tako, a za 2 godine ću dobiti predmete na 3. godini na smeru za politikologiju, dakle diplomatija i politikologija, u okviru Fakulteta za diplomatiju, bezbednost i politikologiju, a to su istorija diplomatije i predmet istorija spoljne politike Srbije. Na taj način sam i faktički postao izvanično profesor za ovim predmetima. Do sad sam bio profesor univerziteta, ali neraspoređen za predmete. Pošto su oni akreditovani, već od 1. septembra ulazim u radni odnos tu, dakle, pored toga što 100% radim u institutu. Izvinite za ove stvari, jer možda nekog od vas interesuju ovi predmeti, ovi fakulteti. Bilo je nekih pitanja šta ja predajem na univerzitetu, evo, ovo je prilika, dakle, da podvučem svetsku istoriju i geografiju 1 i svetsku istoriju i geografiju 2, a za 2 godine još 2 predmeta ću dobiti istoriju diplomatije i predmet istoriju spoljne politike Srbije. Dakle, svi ti predmeti su dobili silabus, dakle, morao sam da popunim sve vezano za te predmete,
kakva će biti literatura, šta će se predavati na kojim časovima, šta na vežbama, način ispitivanja, bodovanja i tako dalje i tako dalje. I to je sve odavno završeno. Još pre više od još u jesen prošle godine, ali je naizad komisija za akreditaciju to usvojila i sutra imamo katedru. Na toj katedri su mnogi poznati profesori, gotovo, pa ne gotovo, svi su gosti u aktualnostima. Njihova imena ću saopštiti sledeći put. Mislim, to su javne stvari, ali to neću da uradim već danas. To su vrlo popularni i poznati, ima tu i narodnih poslanika i tako dalje i tako dalje. E sada, što se tiče rata, sukoba u Ukrajini, koga interesuje možda pogleda ove dve emisije, stavljene su na YouTube, jučerašnja na televiziji Happy i ova dvosatna televizija Informer. Ali ja ću neke opšte stvari ovde podvući. Dakle, prvo što se tiče izbora u Francuskoj, to će izazvati pažnju. Vi znate da sam ja stalno ponavljao da opozicija proglobalističkom i pro-NATO Macronu, odnosno on nije pro-NATO, ali je dakle proglobalistički igrač, čak se on formalno zalaže za evropske oružane snage van NATO-a, mada ja mislim da je to neiskreno i nema veze. On je ozbiljno uzdrman i ja sam govorio da on nema većinu, to se ovde potvrđuje. Marine Le Pen, odnosno nacionalno okupljanje je dobilo približno isto glasova kao i na ovim izborima, oko 34%, a Macron je sa nekim pojačanjima prebacio tih 15% na više od 20%, međutim, socijalisti i antiglobalistička levica, koja je antiamerička, sa Melanchonom su dobili oko 28% i na izgled republikanci 10%. Pričat ću o drugom krugu, načinu izbora, ima još vremena dotle. Mislim da je ovo uspeh za antiglobalističke i antiameričke snage u Francuskoj, koje su većinske, ali su podeljene na levicu i na desnicu. Međutim, to su većinske snage u Francuskoj i ostaje da se vidi kako će se pozicionirati posle drugog kruga i kako će izaći na drugi krug, da li će biti treći kandidat tamo gde može ili će se povući da bi se udružili glasovi protiv nacionalnog okupljanja. Od toga mnogo zavisi kakvi će biti rezultati. Ja očekujem da će nacionalno okupljanje imati najviše mandata, ali nisam siguran i sumnjam da će biti dovoljno da se formira vlada. Ali ovo uspeh koji će biti dodatan pritisak na globaliste i natovce u Francuskoj, koja je najnepoćudnija. Što se tiče sukoba u Ukrajini, ruska strana nastavlja da postiže manje uspehe na više pravaca i sada je već sigurno da se ušlo u istočni deo iza vodokanala, potpuno Časovog jara, i da se u tom mikro reonu podigla ruska zastava. Ja sam pogledao taj snimak, tako da ovo nagoveštava konačan uspeh velike ruske borbe za Časov jar. Mi smo još daleko od toga, možda nedeljama, ali će do toga doći. Što se tiče gore Volčanska tog pravca gore, tu borbe traju, Ukrajinci su dobili velika pojačanja, ali Lipci i ostalo, ali mislim da je tu pate situacija i da će Rusi uzeti Volčansk posle izvesnog vremena. Mada imaju određene snage odsečene kojima doturaju helikopterima provijant. Ali zato napreduje na nekim drugim pravcima i naizmenično tu se gubi i dobija prostor. Načelno Rusi kontrolišu Volčansk severno od reke, a Ukrajinci dole, ali i tu ima izmena. Rusi drže jedan deo centralnog koji je u poluokruženju, a Ukrajinci povremeno prodiru ka severu.
Što se tiče drugih linija, napreduje se i kod Karlovih jezera, malo, malo pa se napreduje i to je ukupno jedan ovaj utisak. Na frontu ima i nekih manjih korekcija, tu i tamo od Ugljedara do Severska, Kupjanska, ali to je sve sitno da bi se nešto mnogo analiziralo. Trump je dobio ubedljivo prvi duel i pokazuje da on favorit da pobedi, što može žestoko da izmeni situaciju u svetu i da se odrazi na ukrajinski sukob, da se traži kompromis. Ali minimum za taj kompromis je četiri regije, ono što je rekao Putin, četiri regije u svom punom sastavu da pripadnu Rusiji, dakle i grad Herson, Zaporožje, Slavjansk, Kramatorsk, Konstantinovka. Dakle, ne znam da li će se tražiti nešto od Harkovske oblasti, a da ostatak Ukrajine bude van NATO-a. Tako da pratit ćemo dalje razvoj situacije. Eto toliko, hvala na pažnji i do sledećeg videa.